Nema niko javno da priča o tome, ja sam odlučio time da se bavim. Posle sam najpoznatiji geometar u državi, tu sam da ljudima dam savete. Koliko sam vas razumeo, imate sve legalno, sve ste rešili što se tiče imovine. Jedva. Jedva. Kakve ste probleme imali? O ja, 15 godina legalizacije. Nikad kraja, nikad kraja. Izgleda da vam je to onako baš potrošilo i vremena i živaca. Tako, i meni i tati, mislim. Da. Ja plako. Šta je najveći problem tu? Papirologija. Jedan problem, drugi problem, treći, četvrti. Što sam ja da napisao, fali ti uvek neki papir. Niko ti neće reći koji ti fali. Ovaj ti kaže jedno, ovaj ti kaže drugo, ovaj ti kaže treće. Znači, užas je. Moja jedna od želja je da može sve na licu mesta, na jednom mestu, da može sve da se završi. To je najveći problem u postupku legalizacije, što su nejasni protokoli, nejasna je papirologija, nejasno je šta ljudima sve treba, a poenta je građani da budu svesni. Kad je jasno, onda može i da se vrednuje. Drago su se upoznali. A i B.